sa Vladom i sa bratom. I ja sam imala paprike, posle je Vlado pical mami da je jer sarmu od paprika. Sarmu od paprika. Ajmeno 6-7 godina. Daj. Ja, i to je bilo 4. 7. Ja, dan borca. Uvijek su bili ružna vremena na dan borca. Ali on je uživao kad su bila grda vremena. Uživanje. Uvijek je govorio, da mi je nevera, jedna velika nevera. Drago mi počeli kljet. Hajde, kako kad smo došli mi na Mela, kako je to bilo? Kako smo došli? Mi smo išli, ja mislim, oko Cresa. Oko Cresa pa smo došli i jako nam se svidil Merag. Pa smo neke dođe nam biti štacija, a mi ćemo pomalo sve naokolo. Po... Ma gdje je šator doliš? Nije bez... Ja, šator smo donesli. A onda je došao Barba Anton, je rekao, sin mi je šal u Italiju, je pobegal da ide za Ameriku i ote mi ćete mi spasiti kuću. Ćete mi ipak očuvati kuću jer se počela već kuća počela onako već mrviti. Ne, ova tu. I tako da smo mi onda došli kod njega stanovati. Ali bili su nestašni oni brat, joj mene, zvali smo ga Pinelić, ima ne gustu kosu, a nikad se nije češa, nego direktno od ovoga, kreveta, direktno višal u more. A sjeća se kad uvijek je gledal ribe, pa je jednu škarpinu je otvoril usta, i šta nije išla osa unutra, poslije je Drako došao i će par škarpinu za. Onda ga je, osa ga je ubola. Onda, da ti Boga, opet si mi ga storil. Onda jednom smo uhvatili još živa, to je sve bila živa riba. Uhvatili smo male ove morske pse. I sad kako on uhvati tog morskog psa, pa mu je u... more. I kaže, sad odi po njega. I on se bacil i sad taj morski pas je oživil potpuno. Veliki je bil, zvide je bil ovako veliki. I on ga za... kako je zre, tako je i Vlado s njim ovdje, ne sjećaš se? Bio šamučen, ne. Onda je bio šamučen, ali poslije je počelo živjeti kad je bio u moru. I onda smo, nekako smo stegnuli Vlada i toga morskog pasa gore.